Evo, ja ću da kažem. Ja ću zašto. I Mona će taj deo. I Mona će taj deo, da. Pa ja da kažem, zaista velikoj armiji, našim mačićima, da glasi za našu macu. Zašto? Zato što je iskrena, zato što je emotivna osoba, zato što vam to pokazuje, zato što se ne folira i zato što je tako kakva jest. Prosto rečeno, maca, diskrecija, znači samo ime govori. Iskreno. Da, znači sve, nema pretvaranja, ona iskreno je takva kakva jeste, neko iz naroda, neko to osuđuje, neko ne. Ali eto, ja bih pozvala i inostranstvo i cijelu dijasporu, Pariz pogotovo, da glasa za macu, naravno, kao i njene najvernije fanove. E, čućite, i šta kaže Divina?